I veliki pozdrav svima, dobroveče i dobrodošli u četvrtu epizodu Karijere sa Komom. Kao i uvek, idemo prvo da pozdravimo sve koji su stigli. Pozdrav Aleksandar Ilić, pozdrav Ognjan Vićevac, pozdrav Mateo, laga nedelja uz nerviranje u FIFA i brata Šomija, da. Ko se seća prethodne epizode, zna dobro o čemu Mateo priča. Pozdrav Perica Kuzmanovski, pozdrav Nebojša Bojković, pozdrav Siniša Ilić, pozdrav za sve ostale koji su stigli. Nadam se da me dobro čujete, dobro vidite. Rešili smo neke, da kažem, stream probleme koje smo imali do sada i trebalo bi da sve, ove, što se kaže, zvuči ok. Samo moment da ja ovde namestim chat da to bude bolje. Tako. Dobro, danas smo u epizodi sa Komom, četvrta epizoda u pitanju i imamo drugi deo sezone. Dakle, kao i uvek idemo prvo na kalendar. Što se kalendara tiče, dakle, imamo, samo sekund, imamo, dakle, januar, došli smo do 1. januara, imamo duele sa Milanom, Lazijom, Udinezeom i Atalantom tu. U principu imamo drugu polovinu šampionata. Da odredimo danas, imamo prelazni rok. Sad, ko se seća prethodne epizode, zna da je u prethodnoj epizodi pozdrav za kako je... Ja i ti pogotovo znam, brate moje, dobro nismo bacili igru kroz prozor, od prilike. Vidite ovaj poraz ovde, dakle za vas koji niste bili na prethodnoj epizodi, ja verujem da ste svi bili tu. Vidite ovaj poraz od Pize ovde 4. decembra u prethodnoj epizodi koji je ispratio, a imao je prilike da isprati. Imali smo situaciju da smo pobedili 10-9 na penalima, međutim igra nam je učitala kao da smo izgubili sa 9 prema 8 iz nekog razloga. Ko ne vjeruje možda pogleda prethodnu epizodu. Ovo je u svakom slučaju desio se taj bug i mi smo ispali skupa. Ja imam neki pređašnji save, prosto volao bih da probam da vidim na tom save-u, pošto nam je jako bitno kup takmičenja ove sezone, jer nemamo drugi način realno se domognemo Evrope sa Komom za narednu sezonu, tako da ja bih volao da probamo da se vratimo na taj save. Ja ću sad sačuvati ovaj save koji imam, dakle ovaj meč sa Milanom, vidite ovdje imamo meč sa Venecijom. Dakle, ja verujem da ćemo ovdje vratujemo krađu. Dakle, otićemo na to. Da smo se oporavili od Pize, naše kletve nismo. Nismo se oporavili i dalje me kopka. Izvinjam se još jednom što nije bilo mog streama u četvrtak. Prosto imao sam problem sa grelom. Nisam želao da rizikujem, išao sam na put. I jednostavno želao sam da budem 100% spreman za stream. I dalje ne zvučim najbolje, ali to nam je što nam je. Idemo da vidimo da li ovde učitano isto 9-8 za ekipu. Za ovu ekipu, za ekipu Pize. Dakle, idemo na kalendar. Dakle, ovo otišli smo malo ranije. Da, i ovdje identična situacija. Dakle, posljednji save koji imamo je, nažalost, posle Pize, posle ovog poraza 9-8, koji nije bio poraz, već pobjeda naša 10-9. Međutim, pogodili smo posljednji naš penal, bio sa Belotijom koji smo pogodili i dobili 10-9. Svi su živi videli to na live-u. Tako da, jedan ozbiljan bug... i AFC-a, tako da ne znam što bih vam rekao. Otićemo posle na save, quit without saving, idemo na sledeći save. Dakle, nakon toga smo imali jednu pobedu i 3 poraza, tako da idemo dokle smo dogurali. Dakle, dolazimo na zimski prelazni rok. Dakle, idemo na save, Komo krađa, upravo ovaj. Dakle, naravno, utakmica nam je protiv Milana. Teško oporaviti se od svakog poraza, otprilike. Kad vidim Pizu, nije mi dobro, ali sve je dobro ti. Evo, pa mislim, vidiš i sam da mi dalje pogađa. Pozdrav Marko Kantar, vreme za novu karijeru. Kantar iz Pazona, da mi ovo prekidamo. Ja prosto volim da odradim to do kraja, imaćemo barom 2 sezone sa Komom, s tim što će to ići mnogo brže nego pre. Objasnit ću vam kako i zašto. Dakle, idemo na kalendar. Pošto je zimski prelazni rok, ići ćemo dan po dan. Imamo Milano, imamo Lazio, imamo Udineze i imamo Atalantu. Dakle, jedan baš onako nezgodan raspored. Bilo bi dobro kad bismo mogli protiv Udineze, a makar da pobedimo i da uzmemo bod ili možda čak 4 iz ostalih utakmica, ali to svakako neće biti lako. Što se tiče našeg tima,
Tu je situacija sljedeća, dakle Audero je na golu, Roberto je desni bek, Dosena Kempf na sredini, Moreno levi bek, Maciteli Brown Oder na sredini, Strefeca da kunja po krilima, Rodriguez ofanzivni vezni i Belotti u špicu. Diao, Diao, ne, naš najtalentovaniji igrač nam se povredio na 3 mjeseca, tako da smo nažalost bez njega u narednom periodu, tako da će umjesto njega na klupu staviti nekog drugoga, to će biti Engelhardt. Neka on bude na klupu umjesto Diaunea, pošto Diaunea prosto ne može da igra narednih nekoliko mjeseci. Pepe Reinu pohvalio 20 puta i izvređio 30 puta. E, otprilike je to bilo sa Pepeom Reinom koji je bio u prethodnoj epizodi. I on je bio, ako se sjećate posle, znači pogledajte sljedeću epizodu, nakon toga je bio man of the match. Znači man of the match nije golman koji izgubi penale. Dakle, Ne znam šta ih imamo. Rekao, imamo dva igrača kojima ističu ugovori, naši rezervni golmani Vigorito i Reina, nećemo im produžavati ugovore, dakle mogu slobodno da napuste klub. Što se tiče pojačanja, vidjećemo koliko novca imamo i šta će nam dolaziti, uglavnom sad je prelazni rok, tako da idemo dan po dan, dočekujemo ekipu Milana. Na tabeli smo 14. situacija nije dobra, ali bitno da ne ispadnemo. Kažem, prva sezona sa Komom, jednostavno... opet imamo ovaj youth tournament, to ćemo ugasiti za sljedeću karijeru. Manchester City je pozvao Peronea nazad, Perone nije dovoljno igrao. Vigorito je napustio klub, odlazi u Lucern i Goldaniga je pojačao ekipu Torina, tako da tu smo zaradili neki novac. Što znači da će vam biti potreban jedan centralni vezni igrač, što se tiče budžeta koji imamo u ovom momentu. Dakle, on je 3 miliona, nije veliki, međutim... morat ćemo da se pojačamo na tim pozicijama i sustog razloga što nemamo više Peronea. Imamo Macitelija, Brown Odera i Egenharta. I prosto želim da se tu pojačamo. Imamo i ovo Konea, on nije loš, ali prosto ići na 25 godina, nećemo puno napredovati. Tako da neki CM, ja ću pogledati, vi pišite u komentarima kog CM biste doveli. Dakle, prosto imamo 3 miliona, igramo sa Komom, hoćemo da budemo realni maksimalno. Idemo da vidimo ko je slobodan agent. Šta imamo od slobodnih agenata na toj poziciji. Budijaf, Kata, Kennedy, ovaj Kennedy ne deluje loše, ovi ostali, tu je Luis Romo koga nikad nismo dovodili, Romo je 75 ocenjen i mogao bi da nam bude interesantna opcija s obzirom da je slobodan agent. Također ovaj Barry Kennedy, 64 rating, samo 16 godina, može biti interesantan isto kao slobodan agent. I ovaj Kata, šta znam, ne deluje loše za tog četvrtog veznjaka, sasvim korektan, tako da njih ću staviti. 3 miliona imamo, dakle, neki ono ulca talenat, ono što se kaže, neki baš mladi igrač koji može napreduje, slušam komentare. Da vidim za koga ste. Krađa veka, da, ja nikad nisam to doživio u karijeri, evo za 16 godina koliko igram FIFA, nikad to nisam doživio. U pizdi nije kriv samo Toran, kriv je pojam pravde. Tako je. Gledao sam neki video na YouTube i lik prima gol u posljednje minute, te lopta prolazi kroz golmana i je na delu. Pa da, to je, mislim, to se godinama dešava, nije to ništa novo. Pepe Reina čače za osvoje golmane, da, Pepe Reina je tu, on je duže golman nego što, ne znam, ja imam godina. Pogledali smo free agente, Marene zasluži ugovor, daj ga brate, nije njemu lako, radi sve ove krađe. Da, možda ćemo mu i produžiti, vidjet ćemo. Petar Sučić, čovjek se povezivao s Kovom Dinamo, odbio 7 miliona. Petar Sučić, ajde što da ne, ako se povezivao. Petar Sučić, 21 godina, 9 miliona košta. Nažalost, nemamo taj novac, tako da moramo da radimo sa malo jeftinijim igračima. O, pozdrav Đorđe, kako je, si dobar? Treba nam CM, treba nam neki baš onako baš talentovan, znači do 3 miliona, nemamo više novca, takva je karijera. Tigoland 2,3 miliona, eto na primjer interesantnog igrača, exciting prospect, ako se čita Tigoland, to je dobra opcija, bravo Marko. Mirko Topić, ajmo da vidimo Topića kao koliko košta i kakav je Mirko. Dakle, ovaj mjesec ćemo dan po dan, pošto je prelazni rok. Mirko Topić 2,7 miliona, igra u Famalicão, je samo zadnji vezni, nama treba CM igrač. Petar Sučić preskup, Diomande. E sad, Diomande, ima ih jedno 50 u igri. Ima ovaj Mohamed Diomande, on je CDM, da vidimo, ima i CM poziciju, ali 12 miliona, da mi je nažalost preskup. Stamenić, da vidimo Stamenića, gdje on beše završio? Marko Stamenić, 22 godine, 70 rating, 6,5 miliona, nažalost, za nas preskup. Canak ili Čanak, nisam siguran kako se preziva.
on je ovde više ofanzivni vezista, može i centralno da odigra 2 miliona i 900, ako, ali defending 39, on je baš onako ofanzivni vezista, želimo da ima malo bolji defending. Kjergard je preskup, Gurna je isto preskup, dakle sa Kovom smo ljudi, nemamo prosto, kad smo videli karijeru, ja bih volao da možemo dovedemo sve ove najveće talente, ali Gurna je 9 miliona, mi sad imamo 3. Alex Matos, da vidimo njega. 20 godina, evo na primjer iz Chelsea, talentovan igrač, što da ne, 2,1 milion. To je ono što mi realno možemo dovedemo. Dimitrije, pozdrav za tebe, pozdrav sve koji su stigli. Thiago Dantas, mislim da je i Dantas kup za nas u ovom momentu. Dantas bi trebalo da je veoma talentovan igrač iz Lucas Dantas, evo ga. Ne, ima samo ovaj Dantas, 52, on nam je previše slab. Silvano Vos, ako se ja ne vedam, Vos je skoro pojačao. Nema Silvana Vosa iz nekog razloga. Diomande iz Rangersa, on nam je preskup. Da vidimo koga smo izdvojili, pišite u komentarima, dakle CM neki do 3 miliona, neko da popuni tu rupu u timu što imamo. Dakle, tu nam je, da evo koga smo doveli sve, Forta, Coppola, Rodrigueza, Diaunea i Chiqueta. A što se tiče naše short liste sada, dakle imamo Roma koji je tu najkvalitetniji za tu poziciju. Dakle, imamo Kennedy-a, imamo Katu, imamo Landa, imamo Matosa, dakle svi oni nam se uklapaju u budžet. Na toj poziciji igra Brown Oder za sada. James Milner. Milner je taj čovek da ode u Italiju. 38 godina James Milner, 1.800.000, ali nažalost ide u penziju. Legenda Pieford, Račić je mislim na pozemici. Pieford. Aha, ovako se piše. Pieford. Da vidimo njega, 2,5 miliona, talentovan igrač, što da ne, može, dolazi u obzir. Račić, Tahirović, ajmo da vidimo Račića, mada mislim da je Račić, ne Luka, nego Uroš. Kucat ću Uroš. 26 godina, 3,7 miliona je Uroš Račić, ali nažalost na pozemici sa Suola. Tahirović, Grujić nam je preskup, da imamo Tahirovića, mada mislim da je i on dosta skup, on igra sada u Ajaksu, 5 miliona košta, nažalost za njega novca nemamo, iako bi ga vrlo rado doveo. Prcić, Sanjim Prcić, dobar igrač, mislim da igra u Francuskoj, nema ga, mislim da je otišao možda sad negdje u Arabiju. Adam Lalana, mislim da je Lalana isto preskup, 36 godina, milion ništa od njega. Kjelarik Vatjen, ajmo da vidimo njega. Ajuk se ću samo verovatno, evo, 18 godina, 76 rating, evo ga, recimo, igrač kakav bi nam bio potreban, mladi Nemač, što da ne, Pavlović iz Bajerna nam je preskup, 3 miliona imamo, Barjaktarević, Bosanski Zagor, mislim je Barjaktarević više kao krilo, ali da vidimo, nema sumnje da ćemo ga dovesti, da, on je više ovde ofanzivni vezista, da vidimo defending, samo 34 defendinga, želimo CM poziciju baš, Valeri Bondar, ajmo da imamo Bondara, mada mislim da su Ukrajinci skupi. Valeri Bondar je štoper, od njega ništa. Lisandro Lopez, Portugalac. Ajmo da vidimo. Lisandro Lopez. Sada nam centralni vezni. Ovde niko nije centralni vezni, a da se zove Lisandro Lopez. Timčuk. Na njega verovatno misliš, on je desni bek, da li može centralno? Ne može, nažalost. Treba nam centralni vezni. Bajčetić, da vidimo Bajčetića, kako mu je cena sada. Bajčetić, Stefan, CDM, CM, on je otišao u igri u Salzburg, nažalost. Ne, on je otišao u stvarnosti. Joe Bellingham je sigurno preko 7 miliona, ali ajde da ga pogledamo mlađeg Bellinghama, 19 godina ima. 5,5 miliona, čak nije ni toliko skup, ali prosto nemamo novca trenutno za njega sada. Modibo je preskup, Puškas, nema ga nažalost u igri. Ne, Pukštas. Evo ga, igra u Hajduku, 3,5 miliona, nažalost, preskup. Rebiger, Sidney Rebiger, da vidimo njega. 1.263.000 ima rating, ajde malo bolji rating da vidimo. Od toga Ratkov je špic, Aleksandar Nazarenko, ajmo Nazarenka da vidimo. Uh,
Nazarenka nema u igri. Nema. Nazarenka, nažalost. Mišu 20 godina igrao za damu Demispol. Da, on se sa Zvezdom povezivao. Mišua nema, ne, nisam ga dobro upisao. Nema ga u igri Mišua. Belić je skup. Bivši igrač Partizana, naš reprezentativac. Kristijan Belić, 23 godine. 5,5 miliona. Kriskiv, ko je Kriskiv? Dmitro Kriskiv, evo ga. Izgleda nam je fan BMW specijalista za Ukrajince. Ali 4,6 košta. Pozdrav za Žarko. Kako ide sa kolom? Nikako. 14. mesto, ispali iz kupa, ali smo pokradeni u kupu. Kad će kada sa Zvezdom, s obzirom nije bilo u prošlom FC-u. To ćemo da vidimo, čekamo dobar peč. Fazini, Jakopo Fazini, da vidimo njega, ili Facini, ne znam kako se zove, 3,6 i on. U svakom slučaju 3 miliona imamo, moramo se uklopimo sa tim. Da vidimo koliko smo do sada izdvojili igrača. Dakle, Romo Kennedy, Kata, Land, Matos, Piedfort i Vatjen, u stvari. Neko će od njih biti naš novi igrač, želimo za sredinu čoveka, tako da imamo 7 igrača, pišite u komentarima koga želite od njih. Dakle, Romo, Kennedy, Kata za džabe, Land 2,3 miliona košta, da vidimo koliko bi nas izašao, on je skoro prešao na otpada. Matos bi nas koštao 2,100, možda možemo za ispod da ga dobijemo. Piedfort bi nas koštao 3 miliona, on je onako skuplja malo varijanta. I ovaj Vatjen bi nas koštao isto oko 3 miliona. 3, 2 i 100 i džabe. Da vidimo koga želite od ovih igrača. Prosto treba nam jedan CM u rotaciji. Da vidimo dalje, Itan Mbappe. Mislim da smo ih izdvojili dovoljno, prosto moramo da idemo i na mečevi, na sve. Romo, Kennedy, Kata za džabe, Matos 2 i 100, Piedfort i Vatjen su po 3 miliona. Mislim da mi imamo okvirno baš 3 miliona. Samo da bacimo pogled. Dakle, da, evo nam ga budžet. 3 miliona nakon svih ovih prodaja. To nam je što nam je. Nemamo bolje od toga. Za ovu prvu sezonu. Naravno, sezoni će imati bolji budžet. Romo. Piedfort. Romo nam je iskusnija varijanta. Vatjen, Romo, Piedfort. Nećemo pogrešiti manje, više ni sedim. Ovo su uglavnom sve mladi igrači. Romo je iskusan ovde najbolje ocenjen. Pozdrav Denis Jokanić, pozdrav sve koji ste stigli. Danas rešavamo drugi deo sezone sa Komom. U narednoj epizodi koja će biti u sredu. Igramo drugu sezonu. Ja ću ovde napraviti neku anketu. Ja imam ovde sad i Kennedy-a da se pominje. Matosa niko ne pominje. Matos je recimo moj favorit, ali ga niko ne pominje. Ali Matos ima baš veliku platu. Da, on ima 41.000 evra. Tako da sklonit ćemo igrače koji niko ne pominje. To su Kata i Matos. Niko ih ne pominje. Ja sam Matosa baš treba da dovedem, ali nema veze. Romo, Kennedy, Piedfort i Vatjen su igrači. Šta me to nova frizura mi se čini? Nije bre, stado sve, ono gore se malo skrati, sa sane ja, lagani fade. I to je to. CM ide anketa, kad ja ne znam šta ću, onda pitam lepo ljude. Idemo da vidimo Romo, kako su redom napisani, tako ćemo da vidimo. Kennedy, on je nečiji regen, verovatno, čim je ovako dobar. Kao mlad, Piedfort. I poslednji je Vatjen. Vatjen. Da vidimo za koga su ljudi. Romo, najiskusnija varijanta za džabe. Onako, za ostatak sezone da preživimo, da opstanemo. Kennedy, najveći talent ubedljivo, isto džabe. Piedfort i Vatjen su talenti, ali bi nas koštali po 3 miliona. Tako da imamo budžet opcije, imamo skupe opcije, mislim u ovom momentu. Nećemo ni s jednim pogrešiti. Pa da vidimo... Da vidimo za šta ste. A, to je samo fresh cut. Tako je, fresh cut od pre par dana. Da si vidio što je Zvezda rekla Madridu? Da, ono je gotivno. Mi smo makar dali 2 gola Barsi.
Da, to je bila utakmica kako se očekivalo u principu Barca u ovom trenutku. Verovatno najbolji tim na svetu u ovom momentu što se tiče forme i kako igraju, zaista ih je Hansi Flick je apsolutno zaslužan tu za sve, kako je Flick promenio celu filozofiju, prosto oni imaju pretalentovane te klince i jednostavno igraju fenomenalno. Romo Kennedy po 33%, Vatjen 22, Pierford 11, dakle ljudi žele budžet varijantu, napravit ćemo konačno glasanje. Pierford i Vatjen otpadaju, dakle da vidimo, želimo da sredimo to prvo pojačanje, ide finale, ovi što su imali 33%, dakle Romo sa jedne strane, sa druge strane Kennedy. Kad je teško, uvijek su tu Meksikanci da pomognu kao slobodni agenti. Dakle, da li želite iskusnu varijantu da preživimo polusezonu ili želite varijantu iz akademije, što se kaže Kennedy lagani. Mlad dečko, 16 godina, Barry Kennedy, s druge strane Luis Romo, reprezentativac Meksika. Mišljena cena Chelsea, slavije Havertza protiv Chelsea-a. Pa iskreno, ona utakmica gde je zelo bude na kraju 1-1. Mislim, Chelsea odigra jako dobro. Arsenal isto odigra dobro. Stvarno je, mislim, zanimljiva utakmica, gledao sam celu. Slavlje Havertza, pa dobro, mislim, možda nisu završili u najboljim odnosima. Ono, kao što je uradio, šta god. Da vidimo za šta ste ovde. Lep gol Pedro Neto, zaista igrač utakmice, odličan je Neto, šteta što ima sve te silne povrede, s druge strane velika žala, ostaje za poslednjim napadom Arsenala, gde je Trossard loše zahvatio loptu, a da je nije zahvatio, da je zahvatio dobro bio bi gol, ili da je nije zahvatio uopšte bio bi gol, jer je čekao Havertz na petercu i taman je toliko skrenuo da Havertz ne može da je zakači, tako da je to takva situacija. 59% Romo, 41% Kennedy. Ljudi se odlučuju za iskustvo, a ja se odlučujem da dovedemo obojicu jer nam fali igrača na toj poziciji, tako da i Romo i Kennedy će biti naša nova pojačanja. Prosto novca nemamo, želimo da ih uložimo u igrače. Romo 29 godina, može vam poslužiti naredne sezone za dodatni budžet. Želimo da bude, bit će important igrač definitivno na toj poziciji. Dalje, koliko godina želimo 3 godine Luisa Roma. Klauzulu ne želimo i sad što se plati tiče, on želi 18.000 i ovaj signing bonus, kada to odredimo ovako, 20.000 će imati Luis Romo i on je naše novo pojačanje. A Kennedy, kažem, što ga ne bismo imali u sastavu, talentovan mladi igrač, slobodan agent, prosto ako možemo dovedemo tako talentovanog igrača, zašto ne bismo? I možemo pogledamo koje još talentovanih igrača ima, idemo i njega da dovedemo, pa možda za neku drugu poziciju. Kennedy prospekt želi da bude, to i mi želimo, ugovor na 5 godina takođe, klauzula nas ne zanima. I da vidimo dalje, on želi ovde 9.800, mi ćemo mu ponuditi 10, mislim da je to fair, nadam se da će to biti dovoljno, i 10.000 za Barija Kennedy-a, eto imamo sad i Škotlanđanina u timu. Kako igra Kubar, si brat moj mlađi od mene, da, fenomenalan igrač, ne greši s loptom u nogama, fenomenalan. Liverpool Barca koji je pobedio, po ovom trenutku mislim Barca, u ovom momentu. Mareska namestio ekipu, jeste Chelsea deluje mnogo bolje nego prošle sezone. A rekao sam ja još prošle godine, kad sam jednostavno sreo, ti ljudi su upoznali, da su prošle godine 25 igrača, mislim, ono, možda su upoznali ti ljudi. Evo što se sad desilo sa Nottingham Forestom, koji isto se mučio dve godine, dovodio igrači, evo sad, nisu dovodili nikog wow, novog. I sad su se ljudi upoznali, kliknuli i to oni su sad treći na tabeli. Tako da, eto. Dovedli smo dva igrača. Idemo da im damo, idemo u Squad Hub, da im damo planove treninga, da vidimo šta ćemo sa njima. Dakle, ovako, sa jedne strane, Luis Romo, development plan, da vidimo šta ćemo sa njim. Želimo da ga razvijamo, on će nam biti taj, da kažemo, holding midfielder, želimo ga na toj poziciji, a što se tiče Kennedy-a, njega želimo da nam bude box to box. Box to box, mislim da će tu biti odličan, dakle box to box Kennedy Brown Oder, a Romo i Mazzitelli će se menjati na ovoj poziciji. Romo je dosta brži od Mazzitelli, bolje i defanzivno,
Tako da bih ja Roma čak igrao tu pre Macitelija, ali dobro, oni će se već dotitati dovoljno. Tako da, eto, imamo sada, nećemo u tournament da igramo. Pepe Reina ugovor, kažem, ja ga ne bih produžavao 42 godine, znam da nas je poslužio u kupu, ali nije nam nešto bio ni taličan previše, tako da idemo mi na meč sa Milanom, da vidimo što će još biti od transfera. A da, ovdje moramo dan po dan. Evo nas protiv Milana, nažalost Milan nema licencu, ekskluzivnu licencu ima PES za Milano. Glupi su mi te ekskluzivne licence, da vidimo njihovu ekipu. Manjan, Emerson, Real, Gabija, Tomori, Teo Hernandez, Pulišić, Reinders, Fofana, Leao, Morata, Abraham, 4-4-2, Milan. Veoma interesantna ekipa. Nisam teo da idem na trening. Pres konferencija, da vidimo šta... Grazie šta per essere qui oggi. Kaže, bravo, possiamo Moder. Pa 14 pasova. Moje 14 pasova, 93% precizno. Pa šta je tu loše? Encourage Brown Order, želimo da ga pohvalimo. Što da ne? Da li Audero, da li će igrati golmana? Rećemo Audero top, brad. Audero kidalica. Belotti. Rećemo... Želimo pohvalimo Belotija. Bene, la conferen... Coppola. This is your chance, on će igrati definitivno. Dobro, idemo na match day. Ceo prvi tim je spreman. Ali pre toga idemo da pogledamo forme igrača. Dakle, to me zanima. Idemo u squad hub da koju lošoj formi neće igrati. To je sigurno. Roberto, Dosena, Sefeca, Brown Order, Da Kunja, Čiket, svi su nam u lošoj formi. Svi su u lošoj formi. Što se morala tiče, Engelhardt nije zadovoljan. Ali šta da mu radimo? Roberto, Dosena. Roberto će igrati, onome tu potreban. Umjesto Dosene igraće Coppola. Ovaj meč, Sefeca je kapitan, on će da igra tu definitivno. Jer nemamo sad ni drugo desno krilo. Umjesto Brown Odera probat ćemo Roma za ovaj meč. Umjesto Da Kunje probat ćemo Faderu. I ovo ostalo su rezervisti, tako da to će biti tim za Milan. Pa da vidimo što možemo da uradimo na dužoj simulaciji. Idemo na match day. Team management, dakle, ovako, umjesto Cerija, ovdje ide Romo. Romo će igrati umjesto Brown Odera. Umjesto Dosene počet će Coppola na toj poziciji. Umjesto Da Kunje kreće Fadera. Ovo ostalo sve u principu neka ostane kako jeste. Tako da možemo da probamo da se tako suprotstavimo Milanu. 5 minuta kiša, idemo na dužu simulaciju da vidimo šta možemo da uradimo. Igramo kod kuće, možda možemo da ih iznenadimo, vidjet ćemo. Milan je ovdje bela kuglica. Neće ovdje biti lako. Ovdje bih sa bodom bio zadovoljan. Trenutno smo 14. na tabeli. Ne znam koliko smo daleko od Evrope, vjerovatno dosta daleko. Da vidimo rejtinge igrača. Roberto, povreda, ne želim ništa rizikujem. Ali sad nemamo desnog beka na klupi. Nemamo desnog beka na klupi, tako da ući će Sala umjesto njega. Iako je levonog, prosto, ili da vidimo da li neko od ostalih igrača, ne mogu oni da igraju desnog beka. Sala može i desnog beka, tako da on će ući. Ne želim da rizikujem povređenog igrača, iako je lagana povreda. Da vidim još što ste pisali. Ovdje smo imali corner. Gledamo rating igrača. Roma odmah tu kreće od početka da igra. Pozdrav Miloš Regin, dobar red bi bio. Pozdrav Srki, kako je, nije te bilo dugo na streamovima. Jesi dobar? Da, fin derbi. Iskreno, zasluženo na kraju 1-1. Eto, ja žalim za onom posljednom šansom koju imao
Arsenal, ono što se nisu dozumeli, to Sarri Havertz, ali ovaj, Chelsea ove sezone, pa kao što sam negdje nagoveštavao da će biti, ovaj, jednostavno upoznali su se svi igrači, imaju sad sistem, imaju dobrog trenera, tako da bit će to sve bolje i bolje. Mladi igrači, Chelsea samo možda ide na bolje. Ovaj, plus imaju kola Palmera koji igra posljednjih godinu dana fenomenalno, tako da eto, mislim da Chelsea može samo da bude sve bolje i bolje. Ovdje za sad Milan napada, ali mi se držimo, boga mi. Mi se držimo 0-0. Nema tu sad previše, pogledamo rejtinge. Fadere i Belotti su nam tanki. To znači da ćemo mi provati Kutrone, a i da ćemo ipak da Kunju ubaciti. Coppola, ovaj štoper, nam nije se nešto baš proslavio, tako da bismo i njega mogli da zamenimo u nekom momentu, ali da vidimo te rejtinge malo još do nekog 60. minuta. Prosto želim što spremniji tim u što boljoj formi. Ako uspemo ovdje da izvučemo bod, ja bih bio presrećan. Ovo je možda offside, nije offside. Nije offside, Rafael Leao i vreme za izmenu. Umjesto Belotija će Kuzone, umjesto Fadere ulazi da Kunja, umjesto Coppole ubacit ćemo. A što neće Coppola, ne izlazi iz igre, čovjek. A ne, nemam više izmena. Jel nemam više izmena? Ne, nisu se ni ove. Ovo se nešto izbagovalo. Ne mogu da odem nazad. Imamo bug. Dakle, moraju da poprave ovaj karijer mod. Očekujem ozbiljan patch sa karijer modom. Dakle, kad idem na krug, ne mogu da odem nazad. Dakle, idem na krug, ne mogu da odem nazad. Znači, back ne radi. Trougao radi, ali kad hoću da zamenim, ne da mi. Znači, trougao, X, ne da mi. Ne znam što da radim. Ovdje mi radi krug, ovdje mi ne radi krug. Ja ne znam kako oni naprave goru igru od prethodne. Ja sad ne mogu da izađem. Ja sad ne mogu nigde da izađem. Ova komo karijera, znači, ja ljudi, ne znam šta da radim. Ušao sam samo napravim izmjene, čak nisam ni vidio da se nisu zamenili. Evo Belotti, Trougao, želim Kutronea. Ok, neće ni tako da se zameni. Ok, da pravamo ovako, neće ni ovako. Nije mi jasno. Evo, majke mi, nije mi jasno. Morat će ozbiljan patch da bude za career mod. Uff, ne znam, morat ćemo ovdje da izađemo iz igre, jer ne postoji drugi način. Ne možemo da odemo u meni iza nas. Ne možemo da odemo u meni iza. Neće, prosto neće, šta god ja radio. Radi mi trougao. X mi isto radi, znači ja njih mogu ovdje da zamenim. Ali pogledajte, aj kad ih zamenim, oni ostanu kako su bili. Da, evo, Đorđe me sad uhvatio, pošteno. Ja sam svaki put citirao, svaka FIFA je bolja od prethodne. Od ovog dana, dakle, sad neću kažem koji je datum, ićemo i na TV-u, ali od ovog dana ja tvrdim da nije svaka FIFA bolja od prethodne. Evo, menjam mišljenje. Tako da, ne znam, morat ćemo da odemo unazad. Morat ćemo ovako da izađemo. Ne postoji način da izađem, tako da ući ćemo na drugi način u igru. Pa u karijeru sa Milanom valjda imamo sačuvano koga smo doveli, jer jednostavno ja ne znam. Svaka FIFA je gora od prethodne, ima i to svoje. Ali ovaj bug da ja ne mogu da izađem iz team managementa, ja nikad to nisam, znači evo od 2008. godine, FIFA 08 je moja prva karijera.
E sad, manager karijer, iću na continue. Iću na continue, pošto nismo mi save-ovali klasično. Ovo je najluđa karijera otprilike. Evo, meč sa Milanom, ali mi sad u rosteru, znači nama je roster isti. Perone i dalje tu. Perone i dalje tu i mi sad opet moramo da dovedemo igrače. Znači, evo ljudi, meni ništa nije jasno. Znači, bukvalno ništa mi nije jasno. Ja sad opet moram da dovedem i Koma. Možda ima na autosave-u. Mada nema na autosave-u, nismo save-ovali. Top 5 najluđi karijera. Top 5, ovo je možda maledoznija karijera od Newcastle-a. Definitivno. Ništa, da dovedemo mi naši igrače, pošto će ovaj dode. Luis Romo dolazi lagano u klub. Idemo da ispregovaramo sa njim. Batiću save posle toga, prosto nam ostane, za slučaj da se dešavaju takve gluposti. Important, dakle sve će ostati isto. 3 godine. Ja sam lepo hteo s Nottingham Forest, ali publika hoće, pa hoće. Šalim se ljudi, evo 19.000. Sad smo ga za 1000 manje potpisali, pa vi vidite. Šta misliš, Amorin, da li može biti dobar trener za United? Pa, ove sezone sigurno neće napraviti neki rezultat. Ali će, kako se zove, idemo Kennedy da dovedemo. Ali će naredne sezone, mislim da će Amorin da ih posloži kako bude hteo. Šteta, eto, za dobro je krenuo Nudrud van Nistelrooy, ali opet dobio 2 tima sad na tabele i protiv Chelsea 1-1. Idemo i Kennedy da potpišemo. Kažem, to su igrače koje smo hteli da dovedemo, pa smo hteli da dovedemo. I posle toga ću baciti save, jer očigledno ne možemo da se oslovimo na igru. Koga vidiš kao trenera da spasi Borussiju Dortmund iz krize, koji trener bio dobar za City nakon Guardiole? Pa šta znam, neko neguje taj stil futbola, pošto su igrači sad toliko naviknuti. Naprimer, ne znam, možda Nagelsmann, ne znam. Uzmano ne želimo. Evo, i on je potpisao za manje para. Tako da ovog puta je dobio 60.000 uke. Znači šta je 60.000 evra za momka od 16 godina? Pa to je bre ludilo. Ludilo mozga. Okej. Nadamo se da smo, eto, sad smo taj deo završili. Idemo na squad hub. Odlučio sam da neću dolazi u meč. Simulirat će se mečevi. Hteo sam da uđem na meč, ali prosto želim da ovu prvu sezonu da ostavimo iza sebe. Što je bolje, što je ranije to moguće. Što se tiče Roma, njega želimo dakle da bude holding midfielder na CM poziciji, a Kennedy-a želimo da bude box-to-box veznjak, tako da to su dva igrača koje smo dobili. Pošto sad Perone izvesno da nam ode. Idemo na advance. Evo da vidimo, dakle da, isto Perone pozvao ga City, Vigorito i Goldaniga odlaze, tako da, eto to nam je što nam je, njemu ističe ugovor. Idemo na kalendar, jako bitna stvar, save, Como, krađa, overwrite, sad smo doveli igrače, sad i ako se ubaguje, nećemo se previše zabrinuti. Srećom, nismo dogurali negde baš daleko. Idemo da prođemo nedelju dana. Pa što bude, zato Milana ne očekujemo realno ništa. Mnogo su bolji od nas u ovom momentu. Prosto, kako god da poređam ekipu, ne ide. Evo 2-1 poraz od Milana. Da li ide dobro, ne ide. Šta imamo od poruka? Da li nam nekog igrača neko želi? Dobili smo ponudu za Cerija. Cerija želi pola Amerike, ali niko da ga dovede. Ja pokušavam da ga utopim, međutim, ne ide. Dve poruke, Unread. Ko ne je srećan što je igrao, samo ne znam što je igrao. Ko pola isto...
Coppola isto, ili Coppola, ili kako se već zove. Idemo da prođemo Laciju u gostima, ni tu nemamo neke velike nade. Idemo na 14. da vidimo šta će biti u narednih 7 dana, da li će neko biti zainteresovan za nekog naših igrača, pa da potencijalno dovedemo zamenu. Protiv Lacija u gostima, kažem, opet ne očekujemo puno, 2-1 za Lacio, imamo 5 vezanih poraza. Jednostavno, bolje ne vidim kako će da ide. 16. smo na tabeli i imamo prvi put situaciju da se borimo za opstanak. 16. smo na tabeli, opstanku bežimo, upa ne bežimo, boga mi, zato što 17. i 18. igraju play-off. 17. i 18. igraju play-off, mi smo na 18 bodova, breću. I to nam je odbrana još okej. Okay. Odbrana nam je još okej. Stvarno imamo puno ovih nesrećnih poraza po gol razliku. Vidite, 27 gola smo mi primili. Pogledajte ostale timove ovde. Eto Leće 29. Svi ostali daleko više od nas. Genova recimo 31. A čak što se tiče dati golova, ajde nismo u vrhu tabele, ali opet, šta znam. Da nije zakazao džojstik, nije zakazao džojstik. Ja htio da ganjam sa publika, da, pa imamo glasanje uvek, imamo procente, sve se vidi, sve je jasno. Vreme za Udineze, Udineze će biti duža simulacija. Udineze mislim da mogu da pobedim, ići ćemo na dužu simulaciju. Prosto želim neke bodove da uzmemo, sad se već borimo za opstanak, sad su nam ovakvi mečevi su nam sada su nam ključni, idemo na match day. Dakle, nešto igrači nisu zadovoljni. Idemo, pogledamo u squad hubu šta se dešava sa igračima. Ko se vratio s pozemice? Nikolas Giocini se vratio sa pozemice. Da li mi to imamo novog špica? Da bacimo pogled mi na to. Nisu ljudi zadovoljni tim performansom, uglavnom, pa nisam ni ja zadovoljan, pa šta da im radim, oni igraju, ja ih samo dovodim i vodim. Belotti, Cutrone i Giocini se zove. Nikolas Giocini, što znači da mi negde Cutrone, a možemo i da prodamo. Mata Cutrone 76, ali opet tu možemo zadadimo novac da dovedemo negde pojačanje, za nešto da dovedemo pojačanje. Imamo Belotija koji je tu prvi špic. Belotija već ima 31 godinu. Cutrone može da napreduje. Ostavit ćemo ih za sada, pa ćemo vidjeti naredne sezone šta ćemo sa špicima da uradimo. Možda promenimo informaciju. Vidjet ćemo, uglavnom, idemo sad na match day. Ja ću ostaviti najjaču ekipu da stoji, jer na ovom meču verujem da zaista možemo da uzmemo bodove. Je li dobro kad jedem sa Seviljom, šta mi misliš? Da, ja bih recimo igrao sa Seviljom, to mi je strašno interesantno, veliki klub, trofejni, a ne ide im dobro u poslednje vreme. Da vidimo šta ovde možemo da uradimo protiv Udinezea, zaista bi bilo dobro da ostvarimo, da prekijemo niz od 5 poraza, 5 vezanih poraza imamo. Ovde kad bi bila neka pobedica, to bi bilo baš lepo, ali za sad ne ide. Pozdrav Mikjac, kako je? Pa ne kasniš puno u principu, s obzirom da smo imali bug, da nismo mogli da izađemo iz team managementa, pa smo morali da save. Doveli smo Roma i doveli smo ovo Kennedy-a talentovanog, tako da, eto, dva nova igrača za današnju epizodu. Sa kom, eto, za prvu sezonu, ja sam judio neku Evropu, nadao se tome, međutim, nešto nismo kliknuli, komo i ja. I Udinez daje gol iz ofsajda, sreća naša. Tako da, eto, šta da vam kažem, vidjet ćemo da li će biti bolje u narednoj sezoni, da li dovedemo neki drugi profil igrača, vidjet ćemo koliko će vam biti budžet, šta ćemo moći da uradimo, u svakom slučaju za sad ovo nekako je sve mučno, mada, kažem, baš nemamo ni sreće, jer dosta mečeva gubimo sa 1-0 ili 2-1, baš smo dosta mečeva izgubili 1-0, 2-1, da je to bilo barem pola nerešeno, bili bismo čisti od zone ispadanja, ali dobro, bože moj. Broj Cutrone, možeš dva igrača da dovedeš. Pa to i ja mislim da bi ga prodamo. Da dovedemo neke talentovanije igrače. Vidjet ćemo još. Vidimo ovde, ide prilika za Faderu. Ništa od toga. Nije za Faderu, nego za Dakunju. Dakunja, Strefeca, Alberto Moreno, Belotti. Niko ne igra dobro. Nemamo baš puno šansi. Imamo 29% poseda.
Da li ćemo mi nešto menjati u ovoj karijeri? To je sad pitanje. Da li mi nešto promenimo? Da li nešto da se menja? Pravat ćemo Kutrone. Ajde Kutrone za drugo poluvreme. Što da ne? Da vidimo. Ako Kutrone da gol, ostaje u klubu. Ako Kutrone da gol, ostaje. Ovo mu je za posao, što se kaže. 1-0. Da Kunja, evo ga, nešto smo uradili. Nešto smo uradili da Kunja daje gol. Da li nam se to smeše prvi bodovi? Pozdrav, Đaki. Kako je? Ti ne znaš koliko se mi mučimo s ovim kolom. Zadali ste mi domaći prva karijera. Ja o karijeri u 25-ici nisam znao ništa. Vi prvo pa Komo. A Komo, budžet nikakav, igrači jako diskutabilni. Jeste sve to lepo u stvarnom životu, Fabregas, Jezero, ovo ono. Međutim, ako smo realni što se igre tiče, tu smo tanki s njima. Ovde nekako naši igramo... Igramo ovu neku zonsku odbranu, nešto, Bože me sačuvaj. Ali Kutrone je ušao i nešto se promenilo. Kutrone je bio taj čovek. Niko da mu doda loptu. Patrik, oduzeli mu loptu. Vreme za izmene. Da Kunja izlazi, Fadera umesto. Evo ga opet. Evo opet ne mogu da izađem. Opet ista stvar. Ja ne mogu da napravim izmene u igri. Opet ista stvar. Ja ne znam. Evo, ja ne znam. Znači, da ljudi imaju dobar proizvod i da ga ovoliko pokvare, meni je jasno. Meni je jasno. Evo opet, mislim, da ne bude da mislite da sam ne znam šta. Neće. Neće nazad. Znači, samo odem u team management. Ja samo odem u team management. Znači, kao što sam radio svaku karijeru do sad, evo sedma godina, ovo je tipa sedma ili osma FIFA da streamujem, svaki put uradim ovo. Nikad se ovo nije desilo. Nikad. Znači, ja ne znam. Znači, FIFA... Srećom, FIFA je... Mene igrači su ti vrh, video sam sad ukratko, ti izbacio iz igre dva puta da odiš isti igrače. Pa da. I evo sad, kad imamo tri boda protiv Udinezea, kad imamo tri boda protiv Udinezea, sad nam baguje. Ne vredi, ovo je jedini način da mi učita karijeru. Bacili smo bili taj save srećom. Bacili smo save. Ali ovo je onako baš jedno fin maltret mene. Fino mučenje. Manager career. Load, sad idemo na load. Aha, da, imali smo Milan i Lazio. Mi smo pred Milan sejvovali tek. Mi smo tek pred Milan sejvovali, jer su nam tu domo i možda uzmemo sad neki bod. Roma ide ovde na klupu. Kennedy ćemo takođe gore. Na ovu trojicu ne računamo. Save. Ovde radi team management, sve kako treba. Idemo mi na kalendar. Ja ne znam. Da li je realno da oni, ali oni kri, da su oni imali ovaj bug i da ne mogu da ga reše. Meni bi bilo sve jasno. Idemo, prođemo Milan. Možda se ogrebemo za koji bod i da li smo se ogrebali? Ogrebali smo se. Ide bod protiv Milana. Idemo.
Hvala Bagu. Hvala Bagu. Idemo dalje. Možda se protiv Lazija grebemo za bod. Jesmo dobili Lazio? Dobismo Lazio, bre. Idemo. Idemo, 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 idemo. Tako je, bre. Samo neka Bagu igra. Samo neka Bagu igra. U team management nas više na simulaciji izmene ne zanimaju. Dok ne bude patch. Kad bude patch, probat ćemo ponovo. I to je to, jer ja ne znam što da radim. Ne znam što da radim. Team management, sada team deluje dobro. Evo, 4 boda uzeli u prošlom save-u ni jedan. U prošlom save-u ni jedan. Evo sad ekipa stvarno deluje kako treba da deluje. Evo nam ga vratio se i ovaj gospodin. Na njega isto računamo. Pa igraće nam nekad. Idemo. Idemo dalje. Da vidimo tabelu. Da vidimo tabelu sad posle 4 boda. Nećemo to da sigurno... Da, evo ga vratio se ovaj gospodin. Igrica mi se odužila za ovo. Bukvalno se igra odužila. Dobro, Coppola, igraćeš, brate, moj napaćeni. Šta sam hteo? Gde to da vidim? Gde to na ofisu? Ja sam na ofisu. E, standings. Opa, ko je daleko od zone ispadanja? Molim lepo. 13 bodova, 22 boda imamo. 22 boda, Evropa je, da kažemo, 7. mesto, to je 34. Dobro, da se ne lažemo, mi Evropu s ovim timom možemo da igramo samo u igrici. Mislim, ovo jeste igrica, ali kao, bukvalno mislim da ni u igrici ne možemo igrati s njima Evropu. Ali, smo u bezbednoj zoni. Ako zna, možda se dogura i negde dalje. Evo sad smo vezali 4 boda, sad imamo Udinese kod kuće. Sad idemo na 20. Dobili smo ponudu za Cerija. 2-0 protiv Udineze. 2-0 protiv Udineze, a 7 bodova. 7 bodova, bre. 7 bodova. To je to. Da vidimo šta imamo od poruka. Gledam poruke posle svakog meča. Role development for Dosena. Dosena, defender. Dosena 76. Apply role, defender +++, confirm. Dosena, brat, nas ispoštovao. Ponuda za Cerija. Ceri, evo, brate, ako se vi dogovorite, ti ideš, ja uopšte nemam problem sa tim. Kucone ne igra puno. Fadera, great performance. Fadera izgleda igra dobro. Idemo dalje. 7 bodova. Nek se spremi Atalanta. Sad, ovo da mi urade, pa gde ovo ima, ovako da me nahajpuju ceo mes i onda 4 gola od Atalante. Dobro, Atalante je ta ekipa koja će vam da ili 5 golova, vam neće dati gol uopšte, znači, to je prosto tako. I ovaj prelazni rok deluje da će se završiti jako, jako mirno, jer prosto kompletirana mi je ekipa, imamo 2 miliona, s tim parama ne možemo, Bog zna šta da uradimo. Deluje da ćemo Kusuna prodati u letnjem prelaznom roku, možda i Belotti, a vidjet ćemo. U svakom slučaju, cena nam jedna je rekonstrukcija ekipe. Ako mi želimo da se borimo za tu Evropu, deadline day, sad imamo deadline day, što imamo od poruka, da li je neko želeo naših igrača, jesu oni, i opet naravno neće oti. A mene samo zanima zašto ga samo klubovi iz Amerike hoće. Stream počeo depresivno, ima svetlo na kraju tunela. Tako je. Nikad ne znaš zašto je bug dobra stvar. Sad ćemo na kraju ovog meseca da vidimo ko je u formi, ko nije u formi. Opa. Oni žele pozajmicu. Mi ćemo njega da pozajmimo, ali ćemo ga pozajmimo na ovaj short loan. Do kraja sezone. Lepo on odu u Sosijedad, odigra tamo, malo iznapreduje. Mi uzmemo lovu i srećni oni, srećni mi. Oni imaju igrača, igrač je napredovo, mi imamo lovu i... sve kako treba. Od zajskim do kraja sezone, to ćemo u suštini da uradimo. Jer nemamo kup, pokradeni smo u kupu, svi ste videli što se u kupu desilo. To je skandal nezapamćenih razmera. Kako si potrošio 46 miliona kad nisi 15 miliona imao? Pa prodaje igrača, pa onda plate, plate, dosta idu na plate. Jesmo se dogovorili?
Opa, ide short term. Ide Italijan Amer, ide u ovaj... Aj Pepe Reina, brat moj, hoće novi ugovor. Da li će ga dobije? Ajmo ovo 4 sata agonije ovog januara da obavimo. Ajmo dalje. Op, op. Cutrone Aston Villa. Cutrone želi ga Aston Villa, međutim mi ne želimo sada ga prodamo. On će napredovati i bit će skuplji. Biće skuplji, izvesno. Pepe Reina, da li da mu damo novi ugovor? Neću mu dam novi ugovor. Ovaj špic je prodat. Advance one hour. Napoli Inter 1-1, jel kraj? I. To je to. Kraj prelaznog roka. Imamo i match day. E, sad idemo na squad da vidimo šta se desilo sa ekipom. Moral je mnogo bolji. Audero 80, Roberto 79, do Sene napredovo. Kempf nije. Brown, Odmah, Steli, ok. Strefeca, Rodriguez, Dakunja, Belotti. Niko nije nešto specijalno napredovo. Paz je napredovo. I Čiket je napredovo. To nas vrlo, vrlo raduje. Diaune je opao, čini mi se, za jedan rating. Međutim, povređen je. To ima smisla. Tako da ovi ostali... Svi su tu kakvi su i bili, tako da nastavljamo mi dalje, idemo po 15 dana ovog puta da doguramo sezonu do kraja. Mi smo sad na tabeli na poziciji broj 14. Od zone ispadanja smo na, to je 18 bodova, bežimo 7 bodova ispadanju, a Evropa nama beži, blago nama, 15 bodova. Tako da mi smo tu što se kaže, nic mrdi nit miriše. Ali sa Komom, iskreno, šta drugo je očekivati u prvoj sezoni, jer prosto s 9 miliona i ovim rosterom uraditi nešto bolje. Ja i dalje kažem, moj najveći uspeh ikada u karijeri na streamu je što sam sa Fiorentinom u prvoj sezoni osvojio titulu. To je bio najveći uspeh. Imamo ovde ovako, imamo Bolonju u gostima, imamo Juventus kod kuće. Tako da mi idemo do 15. Mi idemo do 15. Proti Bolonje. Bolonja nas dobila 2-1. Evo krenula serija poraza. Tamad smo se malo poradovali. Desi Salih, kako je? Roll update za Cutronea. Roll update za Cutronea. Advance forward. Apply roll. Confirm. To će i da bude, kad uđe sa klupe, to želimo i da napravimo od njega. Ceri, ponosni smo na njega. Ne znam zašto je on igrao, ali dobro. Dva maila. Match rescheduled. Match nam je jedan pomeren. Ja ću sada pogledam jednu jako ludu stvar koja može da se desi, mada ja ne verujem da će se ona dogoditi. Da. Da, negde sam mislio da će se možda pojaviti varijanta da nam se pojavi taj kup meč, ali to se neće desiti. U kupu smo pokradeni. Svako to može vidjeti u prethodnoj epizodi. Koga zanima šta se desilo, epizoda broj 3, posljednjih pola sata imate moj rent, bukvalno rent. Idemo na 18. Ovdje imamo Juve i Fiorentinu, da mi budemo tu objektivno jedan bod kao kuća. Juve nam dade 3 gola. Vlahović player of the match, ko će koga, nego svoj svoga. Belotti suspenzija. Protiv Fiorentine poraz 2-0. Protiv Fiorentine 2-0, mesec nije dobro počeo. I imamo još Napoli kod kuće. Mi ćemo lagano da dođemo na kraj ovog meseca, pa ćemo da se resetujemo.
protiv Napolija 1-1. Jedan bod iz četiri utakmice, nije nešto čemu smo se nadali, ali kažem, nije bilo idealno, nije bio idealan mjesec što se tiče protivnika. Eto, protiv Bolonje je moglo bolje, možda protiv Fiorentine koji bod. Juve nas je pobedio, da kažemo, nesrećno. Tabela. 26 bodova. Uf. Ispadanje je 21. Znači, 5 bodova beži ispadanje. Evropa, da li dalje to da gledam? Evropa nam beži. Blago nama, ovi 49 bodova imaju, mi imamo 26, oni da ne gledamo. Nama je bitno da opstanemo, da dobijemo novi budžet, da se mladi igrači razviju i da teramo dalje. Četiri nepročitane poruke. Maciteli želi da igra. Strefeca. Diaune se oporavio, to je to. Kutrone želi da ide negdje drugde. Kutrone ćemo da prodamo. Izvesno. Tri maila koja nisu pročitana. Evo ga, Diaune se vratio. To nas vrlo raduje. Suspenzije su istekle. Idemo na squad. Moral ekipe nije dobar. Da li je neko napredovo? Iskreno nije. Diaune još uvijek nije spreman. Moj brat rekao da je spreman. On i dalje sa povredom ovdje. Nema ga. Ništa od njega. Office. Da vidimo koliko još imamo do kraja. Kalendar, dakle imamo još mart, april, maj. Tri mjeseca, neće biti lako. Ovdje Roma, Venecija, Milan i Empoli. Veneciju i Empoli bismo stvarno mogli da dobijemo. To zaista ne bi trebalo da bude neki problem. Ako budu ono baš porazi. Šta ćemo? Šta da radimo? Za narednu sezonu vidjet ćemo, možda budemo promenili taktiku, možda i do toga, možda i do mene. Ja ovo igram in game, međutim možda za karijeru to nije dobro. Ovi mladi igrači, na njih tek ne računam. Ovu akademiju su mi skroz pokvarili za ovaj format streama. Kako težak mjesec. Krono izdrži, mi te bozimo. Pa moramo na silu, moramo ovdje da opstanemo. Cilj je opstati, vrlo prosto, cilj je opstati. Idemo na 15. Roma u gostima, Venecija kod kuće. Venecija kod kuće mora se dobije. Roma 2-0, dobro. To, kažem, nije bilo ni realno. Dobijemo. Dobro, Reini ističe ugovor, sve jasno. Venecija. Evo pobjede. Evo pobjede, 3-2. Dobili smo ponudu za Cutronea. Od Bilba, bodovi su tu, mi smo na poziciji broj 14, a što se tiče ponude, idemo sa Cutroneom da ispregovaramo. Bilbao nudi 10 miliona i 200, a Cutronea idemo da ispregovaramo, 10 miliona i 200 oni nude. On je 9 miliona, mi ćemo tražimo, na primjer, 12. 12 miliona za Patrika. Dogovoreno. Da li smo mogli više? Mogli smo. Da li je 12 fair? Fair je. Tri poruke. Evo, jedna pobjeda i... Izvinjam se. Dobro. I ko je ovo mail imamo od menadžera? Imamo dva reprezentativca, Cutronea i Roma. Cutronea igra za Italiju, čovjek. Ne igra Belotti, igra Cutronea. Dokle je došlo? Dokle je došlo? Office. Kalendar. Na tabeli smo. Pozicija 14. Parma. Empoli 23 boda. Mi imamo 29. 6 bodova, bežimo u ispadanju. 6 bodova bežimo u ispadanju, to nas vrlo raduje. Naravno sezone ćemo napadnemo u Europu. Mislim, mogli smo i ove preko kupa, ali vidjeli ste što se u kupu desilo. Balotelli potpisao za Genovu pre neki dan. Da, Balotelli je sad u Genovi.
Ja realno s Liverpoolom ne mogu dobiti Crystal Palace, pa mislim dobar je Palace. Kto nam može sljedeća karijera sa Šalkijama, zato što posljednog giganta. Sljedeća karijera, dajte mi nešto lakše da ja naučim da igram karijeru u novom, u novoj FIFA, pošto su je dosta zakomplikovali. Ali je zanimljivija iz tog razloga. Milan u gostima, Empoli kod kuće, ja želim tri čista boda, mada mi smo Milanu ukrali bod kod nas. Tako da mi idemo na 31. Vidimo šta će biti. Protiv Milana u gostima 2-2. 2-2 na San Siro. Ne. Kako 5-1. Pisalo je sad vamo 2-2 da je bilo. A to je možda bilo za prethodni meč. Da, to je bilo za prethodni meč. Pisalo je s desne strane. Protiv Empolija kod kuće 3-2 pobjeda. E, to je dobra stvar jer mi protiv ovih fenjeraša mi pobeđujemo, a protiv jačih ekipa gubimo. Tako da, to nam je što nam je. Takva nam je sudbina, Kuzone je prodat. Cerija želi Atlanta United, da li će ga neko dovesti ko nije Amer? Maciteli igrao je, srećan je. Pepe Reina, nećemo produžavamo ugovor, dovest ćemo novog golmana. Kutrone je prodat, dobit ćemo 9 miliona na početku sezone, to nas isto vrlo raduje jer nam je potreban novac. Office, kalendar na poziciji smo broj 14, i ako dobijemo Moncu bit ćemo 13. Ako dobijemo Moncu, bit ćemo 13. Uzmeš od sena i lagano, Bože zdravlje. Sljedeći mjesec, Monca, Torino, Leće, Genova. Mjesec, pesma. Idemo do 15. Danas imamo da odredimo kraj ove sezone. Jer nemamo za šta da se borimo. Protiv Monce, pobjeda 3-0. Mi smo, dame i gospodo, na poziciji broj 13. Naredna utakmica protiv ekipe Torina, pobjeda Torina, nažalost 3-2, prvo vidimo nažalost to ovdje sa desne strane u novinama, tako da tu smo možda mogli bolje. Imamo Leće i imamo Genovu, na poziciji smo opet broj 14, vidite kakva je tu borba, vidite borbu, znači Verona, Monca i mi, 13, 14, 15 mesta koje apsolutno ništa ne znače, ali Empoli je na 29 bodova, a Empoli je relegacija, 32 kola je odigrano, dakle ostalo je da se odigra još 6 kola. Mi sa 4 pobjede smo matematički obezbedili, ali bit će dovoljno mnogo manje jer Empoli neće dobiti 6 od 6 utakmica za opstanak, tako da to nam je neki cilj. Kalendar. Imamo Leće, ili imamo mi Empoli? Empoli smo dobili, je li tako? Jesmo. Imamo Leće i Genovu, tu hoću 4 bode. Hoću 4 bode odatle, mislim da je to fair. Mislim da toliko možemo da uzmemo. Protiv Leća u gostima pobjeda 1-0, to su najbolje pobjede, pokazuju karakter ekipe pobjede od 1-0. A protiv Genove kod kuće, tu nas čeka lep meč i tu nas čeka pobjeda od 3-1, što znači da mi možda možemo i na 12. mjestu. A sad imamo Parmu za 5 dana. Do 7 suspendovan, šta da mu radimo? 3 pobjede ovaj mjesec. Da mi neko rekao 9 bodova za ovaj mjesec, ja bi pristo odmah. Iskreno, ja bi pristo odmah. Ne bih se bunio. Idemo na standings. Mi smo 11. 11. smo, braćo. A Bolonja nam beži. Bolonja beži 18 bodova. 41 bod. Empoli ima 30 bodova. I mi smo, ako odigramo nerešeno jedan meč, mi smo opstali. Ova sezona, što se kaže, za zaborav. Ali ne toliko zbog prvenstva. Jer realno mi u prvenstvu, pogledajte ekipe iznad nas. Pogledajte, dakle, Torino bolja ekipa, Fiorentina bolja, Atalanta bolja, Bolonja bolja, Lazio bolji, Juventus bolji, Napoli bolji. Znači, mi smo, sve ekipe koje su bolje od nas, objektivno su iznad nas. Sve ekipe koje su lošije od nas, objektivno su ispod nas. Tako da, za nas je više nego realno da u prvoj sezoni budemo na 11. mjestu. Ja mislim da je to... Ok, ali ona krađa u kupu, znači to neću da zaboravim EA Sportu nikad, jer kao kad igramo karijeru sa slabijom ekipom, kup je, ima posebnu zraž, jer preko kupa možemo se izborimo za Evropu, a nama je ukradena ta šansa, jer je, mislim, epizoda 3, posljednjih pola sata, uzmite kokice i vidite što se desilo, ko nije video. Kalendar, ostaje još, dozvodimo mjesec maj, Parma, Kaljari, Verona i Inter za kraj. Tako da mi dolazimo ovdje na 14. Mi dolazimo na 14. Protiv Parme, pobjeda 2-1.
Što znači da smo opet iznad svih od kojih smo bolji. Protiv Kaljarija, kod kuće, 2-2. Dobro, mora nekad da se prospe. To je okej. Okay. 4 boda iz ove dve utakmice. Ja sam zadovoljan, mi smo opstali. Dobili smo neke silne ponude, ostalo su još 2 kola. Kažem, nema poente igrati. Ne vidimo šta se dešava Fadera. Great performance. Pogledat ćemo naravno i koliko su igrači napredovali. Za Jasima offer, da vidimo ovdje Reina. Reina prelazi u Fulham. Fulham ga želi 43 godine. Jasim nude za njega finu cifru. Prihvatit ćemo, nema lice. Ne želim da ulazim u neke dublje pregovore. Ovaj Messina, ajde da kažemo napredovo je box to box, apply roll, box to box 2 plusića, neka. Imamo 4 maila, da vidimo na to da odgovorimo, to nam je posao. Van de Bremt odlazi, nećemo ga potpisivati nazad, imamo Forta, koji nadamo se da je dovoljno napredovo. Reina odlazi. I ostalo je, kažem, dodatimo 2 kola, na tabeli smo 11. Možemo biti eventualno 10. mesto da prestignemo Torino, a možemo i pasti ispod. U svakom slučaju, verovatno ćemo jedan meč dobiti protiv Verone, a protiv Intera ovde izgubiti. Ali o tom potom, protiv Verone u gostima, 2-0 za nas, tako da bit ćemo minimalno 11. Minimalno. Imamo silne poruke. Silne poruke, da vidimo šta se izdešavalo. Moreno suspendovan, ok. 2 ofera, da vidimo. Go to Sunset Hub. Cerija. A ja rekao, želi ga Salzburg. Dobro. Ko ne... Nudi nam ovog nekog Juja Kubo. 41 godine, nudi nam pare. Ovo ćemo da odbijemo komotno. Šta će nam ovaj Juja Kubo? 71 rating, 31 godina. Želimo napredujemo naredne sezone. Van den Bremt. On je sad wing back. Da li imamo para njega da dovedemo? Van den Bremta mislim da nemamo. On je mi igrač koji je na pozemici. Nažalost mislim da je za nas preskup. Da, ne možemo. Možemo samo da terminate long. Ne možemo ga dovesti, nažalost. Ni to nisu popravili. 4 message. Mladi igrač nezadovoljan. Ok. Jasim se nije dogovorio. I Cutrone je napredovo. Mada kažem, Cutrone je sad prodat. Tako da odlazi u Athletic Bilbao kada nova sezona počne. A mi jedva čekamo novu sezonu. I nadamo se da nećemo biti pokradeni. Ostalo je posljednje kolo, da bacimo pogled na tabelu. Mi smo trenutno na poziciji broj 10. Sve ekipe iznad nas su realno gledano bolje od nas. Torino može da nas pretekne, znači bit ćemo 10. ili ćemo biti 11. Za prvenstvo, to je realnost. To je realnost i to je bolje od svega što smo mogli da uradimo samo sa simulacijama. Ja da sam igrao svaki meč, možda bismo mogli da dođemo na bolje, mada su popravili AI sad dosta. Kalendar, idemo da odradimo i ovo na 31. Protiv Intera, kod kuće, 3-1 za Inter. Pošteno, pogledat ćemo analizu naše ekipe. Imamo 3 ponude. Ceri je prodat, je li Ceri to prodat, ljudi moji? Go to Transfer Hub. Jasim, prihvatamo. Ko ne, 2,5 miliona, prihvatamo. Ko ne, i Jasim odlaze iz kluba, na njih ne računamo. 4 maila imamo. Cer je prodat, uspjeli smo, a Salzburg je tražio. Da, Salzburg, ja sam mislio da je onaj New York. Mladi igrač neki nije zadovoljan, to nas previše ne interesuje. Moreno je opet tu dostupan. Reina odlazi u drugi klub. I da vidimo sada na kraju sezone kako smo mi prošli. Na kraju smo bili na 10. mestu. Prvenstvo više nego korektno. 13 pobjeda, 9 nerešenih, 16 poraza, dosta tesnih poraza, 54 data gola.
Dakle, baš smo dosta golova dali, 60 smo primili. Odbrana je malo posustala na kraju, 60 smo primili, što je dosta. Dakle, 54-60 nam je skor sada. Želimo u narednoj sezoni da to bude makar obratno. Dakle, naravno sezona je da ponovno napadnemo to 6-7 mesto, to je neki realni cilj sa kolom, teško da možemo puno bolje. Tako da, Milan je šampion, 87 bodova, Inter je drugi 86, Napoli, Roma 78-76, Juventus ide u Ligu konferencija 71 bod, Lazio 69, Bologna, Atalanta i Fiorentina su ta, da kažemo, treća klasa klubova i mi ovde predvodimo ovu četvrtu klasu. Što se tiče player stats, da vidimo što u prvenstvu, najbolji strelci, Dobrik, Martinez, Orsolini, Vlahović, Gudmundsson, vidite broj golova, da li tu ima nekog našeg zapata, Krstović je tu interesantno, Lukman, Beloti, 14 golova, 37 mečeva, da li može bolje? Može. Boljeg strelca nemamo. Što se tiče asistencija, da li tu najbolji asistent je Alvaro Morata, interesantno. Da li ovdje imamo nekog predstavnika? Imamo Macitelija sa 6 asistencija, to je interesantno. Maciteli ima dobre asistencije. Klišic, Audero. Audero je četvrti golman lige po tome. I iznad njega Zomer Manjan koji ima fenomenalno odbrana i De Gea koji je odlično ocenjen. Tako da imali smo dosta klišica. Crveni kartoni to manje više, žuti kartoni. Tu je Beloti šampion. Iz nekog razloga Beloti voli da bije ljude. Tako da... To je što se tiče sezone. Kup da gledam neću, a samo ću se iznervirati, razočarati, kogod da ga je osvojio, svaka njemu čast. Da pogledamo team management. Za narednu sezonu, šta da mi očekujemo? Audero će ostati sigurno. Audero je zaista onako svetla tačka. Roberto, možda ćemo Roberta zameniti. 78 je odlična ocena, međutim Roberto je već u... Da kažemo nekim godinama, tu je Dosena koji je fino napredao, na Dosenu ozbiljno računamo. Kempfa, ovde želimo prosto drugačijih igrača, možda ćemo Čiketa ubaciti umjesto Kempfa. Čiket je mlađi, 7 godine je mlađi od Kempfa, tako da Čiket će biti taj neki štoper. Koga želimo, možda i Kopolu probamo, mada Kopola nam je više zamena za Dosenu. Kempf ima 30 godine i verovatno ćemo ga zameniti naredne sezone. Levo imamo Morena, imamo Salu, Moreno 77 rating, 32 godine, Sala 25 rating. Sala je dobar za zamenu, Sala će ostati, pokriva čak 3 pozicije. Morena, isto kao i za Roberta, ako nađemo bolje, zamenit ćemo. Na sredini Maciteli, Brown, Noder, tu je Romo, imamo 3 igrača 75 rateovana. Tako da, za sad Maciteli i Brown, Noder su tu. Kennedy je došao na 65, napredovo je makar za jednu ocenu, njega ćemo na pozemicu, Konea ćemo prodati i dovešćemo jednog CM igrača sigurno. Za narednu sezonu Strefeca kapitan, on će biti desno, Diaunea moramo više da koristimo, to je definitivno. I Faderu, na krilnim pozicijama tu smo da kažemo mirni, Rodriguez 76, imamo Paza koji je 72. Paz koji će igrati tu kem poziciju i ofanzivno imamo Belotija i bit će vam potreban jedan špic, možda Belotija prodamo, tako da fokus će biti na špicu, centralnom veznom i štoperu, tu će otići najviše para, a bekove ako dovedemo bolje od Roberta i od Morena, dovešćemo, gledat ćemo nadalje free agente, tako da bit će vam potreban sigurno još jedan desni bek, tako da to je neki plan za narednu sezonu, za narednu epizodu. Danas nije bilo puno gameplaya, zapravo nije bilo gameplaya uopšte jer kao nemamo zašto da igramo u ovom momentu, evo kako ne odlazi i tu ćemo dobiti dodatni novac od njega i od Kutronea. Jel počinješ sad drugu sezonu ili ne počinjem, doći ćemo do druge sezone, vidjet ćemo koji nam je budžet, šta su nam ovaj, upravo je zadovoljna sa nama jer smo mi u principu odradili ono šta se od nas očekuje, ja sam je isto prodat, tako da mi idemo pravo na kalendar. E, job search. Da vidimo ko nas želi. Apply for job. Ovo je žene Real Madrid. Uf. Evo, žele na Sevilla. Možemo pređemo u Sevilju. Možemo pređemo u Gironu. Možemo pređemo u Barsu. Ima dosta klubova je zainteresovano. Potencijalno pređemo kod njih. Ali mi ostajemo u komu. Next epizoda u sredu. Gde je kalendar? Evo ga.
idemo na 30. Uđemo naravno u sezonu da pogledamo šta nas čeka i da onda mi, blago meni, završamo epizodu i da napravimo plan šta ćemo naredne sezone. Dakle, naredne sezone želimo napadnemo mesta 6, 7 i 8 u prvenstvu. To je realno. To je realno. Novi mail od Komo Borda. End season. Excellent job. Oni srećni. Ja nisam, ali nema veze. To samo pokazuje ambiciju, molim lepo. To samo pokazuje ambiciju. New beginnings. Da vidimo šta nas čeka u narednoj epizodi. U kupu samo izbjegnemo penale. Očigledno su penali zabagovani i team management u dužoj simulaciji. Tako da ili igramo meč ili simuliramo kraće. Jer ovo, ili ne pravimo izmjene uopšte. Evo ga prvi jul. Evo ga prvi jul. Squad hub. Reine ide, tu nam je ostao Udero. Da vidimo ko nije zadovoljen ugovorom. Sala želi drugačiji ugovor. Da li ima neko da nije još zadovoljen ugovorom. Brown Oder želi bolji ugovor. Brown Oder je dobar, 20 godina, 75 rating. Nije zadovoljen Rodriguez ugovorom, želi on bolje. Belotti ok. Imamo ovdje još par igrača koji možemo prodati. Ovo ga na same, ovo je ako ga sećate iz ovo, kako se zove, Young Boysa. Imamo tu par dobrih igrača. To je Niko Paz, na njega računamo ozbiljno. Da, dobro. Idemo dakle, da vidimo šta se očekuje od nas. Dakle, gdje je to? Gdje se to gleda? Objectives, da. Ovako, Domestic Success, da se kvalifikujemo za evropsko takmičenje. To je nama cilj. Kupa Italija, runda 16. U development, dva igrača mlađe od 20 godina sa većim potencijalom od overall ratinga igrača na istoj poziciji, to ćemo dozvodimo. I 4 igrača za Youth Akademiju. Brand exposure, jednog veterana moramo da dovedemo, to ćemo da dovedemo slobodnog agenta nekog. Financijski, za 3 sezone... za 3 sezone povećati vrednost ima 75%. Dobro, zadaci su ok. Sviđa mi se što se slažemo upravo i ja šta je cilj za ovu sezonu. Što se tiče, bacit ćemo malo pogled na slobodne agente da vidimo ko u planu može da nam bude. Dakle, free agents. Da vidimo šta tu ima interesantno. I da li ih ima? A ima ih, boga mi. Ima free agenata, znači da dovedemo koliko hoćete. Free agenata, koliko vam duša ište. Preletit ćemo po pozicijama. Golmani, treba nam golman free agent. Imamo i ocene, imamo i godine. Ne moramo više da onako skautiramo. Da li ima neko ko nam je poznat. Pogledajte šta ih ima samo na A. Znači, ludilo. Pogledat ćemo po ratingu. Da li ima neko 70+. Ima ovaj Cardozo 71. Ima ovaj Alessio Cragno. Cragno je recimo top rezervni golman, još je Italijan, on nam se uklapa u ono što želimo. Ima slobodnih igrača sad, koliko vam duša ište, možda uleti neki baš dobar, dosta ćemo tu da dovodimo igrača, evo ga Malagon, dobro on je Meksikanac, da ne dovodimo baš samo sve Meksikance, to manje više, Malagon bi bio možda dobra opcija, čak i za prvog golmana, tako da ima jednostavno, ima dosta opcija. Acevedo najbolji golman, ko seća karijere sa Lutonom, zna da je Acevedo najveća rupa ikad, ali dobro, bože moj. Ljudi, ovdje završavamo, hvala svima koji ste bili tu, moj naredni stream, sreda, sastavljamo ekipu, igramo neki meč, odigrat ćemo meč, obećavam. Za sad, ovdje se gasimo, hvala vam još jednom svima, uživajte u narednih par dana i vidimo se u sredu, laku noć.